Ja sam pušta druga stacija. Ja sam rješila Majo za jedan dan, za jedan sat. To je opet. Razumiješ? Problem se pravi za sekundu, a rješava se danima. Morate nekako da rješati. Problem se napravi za sekundu, a rješava se danima. To ti je jasno. To je kad ustane, sa njih sve se ne priča. Sada budu da kažem, meni šta je za Majo? Pićo. Šta je? Dobro, malo spotrošeno, ali... Razumiješ? Aj, smiješ, aj, aj, aj. Aj, smiri se, ajde, smiri se, ajde, Bože, ajde, ajde, smiri se, ajde, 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 smiri se, ajde, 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 dobro, ajde, smiri se, ajde, dobro, okej, dobro, bit će okej, ajde, smiri se, ajde, bit će, ajde, kad se budeš najmanje nadala, dobro, dobro doći, ajde, to da znaš, a možda se vidiš u stvar koju je dobro čula, ponaša se, dobit će se okej, dobro, to je normalno. Ma moj rekao, jo, samo kad se govore, pa preći, pusti se, on rekao. Gladi se jutro zbog. Ma pusti to, jo, Majo, pa ti ko djeca. Kako sam, ne znam šta uradim. Najljom, pusti se, ajde, ajde. Ponoću sam, nešto mi kažem, jesu. Popričaš ti sa njim čim ustanom poslije 15 minuta kad ja sam ne počeo, da znaš. Samo da ja sad nemoj da ga diže sa skraja, ispaća probiv, da ga diže. Hvala, hvala, pusti. Pa njemu da je okej, on bi ustao. I njemu je težno, znaš. Čim leži, ne znam, nije dobro, zato ga pusti, znaš, pusti se, iskulira se. Ovo će da ti kažem, mene ono ne interesuje, ne zanimljamo. Vidjet ćeš da će to da ti kažem. Ma pusti ti je koga... Maj, što, ja ti pokušam objasniti. Nemoj da me, ti opet sad ti mene, znaš, te, pusti. Znaš kako kažu, tu si čemu, vakat to me vrijeme, za sve mora... Ne znam šta uradila, ja. Dobro, pusti sada. God stvari, da sam ja njemu zamirila, on to... Sad ću ti kažem ja kako, šta je problem. Prvih mjesec dana je sve bilo idealno. Da. Znači, ne mogu da ga rešim došao. Da. Je stiglo pismo. I neke pismo ga je poremetilo. Jeste, koje sam mu zamerala, on je to korigovao. Posle toga, evo, i mi smo se smirili, sve bilo u redu. I? On Mićo, znači, laže da nije rekao, prvo je bilo ono za oravne. Da. To je istina, nisam ništa slagala. Zna, ne stoče, ja znam. Posle toga je bilo ono za kravu. I to nisam ja, nego Ivana rekao da će biti... A trebaš izbeći to reći, znaš. U redu. Znaš, malo to... Gledaj, pušti ste u svađi zbog onoga što vas jedno ne treba tiče, boli tako. Ja nisam u dobrom odnosima sa njim. On kaže, jer zamerila sam mu, kad sećaš ono kad nas je provocirala, ono kad je dolazila ispred nas. I ja kažem, ne, ovdje imaš komunikaciju u redu. I onda i uče ostane, pošto uvijek pričam za nominaciju koji će šta da kaže, ja ga pitam, što ti kažeš, on kaže da nemam nikakvu komunikaciju, ustaje viče, imam za drugarsku normalnu komunikaciju. Kažem, kakvu komunikaciju ti imaš, još ja dobila nervoznu. I on kaže, pa da ono prolazu, ćao, ćao. Šta pričaš ti? S nekim s kim sam ja loša, normalno to je. Šta god ti kažem, evo ja jučer skočila na Uroša, jer sam se s njim posveđala Urošom, mali provocer, on nije ustao da mi zaštiti. On ima, na primjer, tu, kao da kažem, ima tu crtu da on, nebitno s kim je u vezi i komu je drug, da on sa kim je dobar, to on želi da kvari. I tako ga prihvatiš, kapiraš? Što sam ti rekla? Tako ga prihvatiš, smiješ, ne može ga mijenjati, Maja. A ja sam mogla da promijenim. Pa me znam, Maja, ja ti govorim, ti moraš mijenjati kod sebe neke stvari, znaš, moraš malo da, znaš, imaš ljudi koji dopuste nešto, neki ne dopuste, moraš na to se navići. Ne znači neko ako te ne znači ako te neko ne dopušta neke stvari da radiš, da te ne boli, da nisam te kapiraš, samo neće da gazi svoje principe. On je meni rekao da je krenuo da se hladi. I ja kažem... Još šta sve kažem drugim ovdje se. Ne, rekao mi si ispod Jorkana preko večer, kaže da sam krenuo da se hladi. Ja kažem, što si ti sam, sviđaš mi se. Ja kažem, pa što znači sviđam ti se? Ne, on ne, a ti ja kažem šta je. Svaš, ne slušam. Ti si njemu dopadaš. To je jasno ko da. Ali on ima neke principe, kapiraš li, preko koji neće da zgazi nešta na šta je ponosan. Porodica, čerka, naš to odnos, naš karakterna sudbine, odnos sa djevojkom, odnos prema čerci, odnos prema porodici. I sad on, ako budemo s tobom javno seks, on gazi ono što ga čerka napisala. I on neće preko toga gdje živ, a vam se sviđaš i sad sam on, poginu. Znaš, ja sam vas pitao prije 10 dana, jeste imali seks i više. Pitao sam vas tačno sve sreće. Pitao sam vas tačno prije 10-12 dana za seks. Tako sam pitao. Za vijest, fin sam pitao. Pitao si za hotel. Da. Znači, ali ja ti kažem. Opusti se, uživaj i pusti da ja povrću sam nikad ustane. Da tada nemoj da plaćiš, ono ne pravi. Ne pravi nikakve probleme, ne pusti šeta, će ono malo sve jedno popije kafu. Ništa. Malo je teško, bit se okej. Pa rekao sam, iskulira sve.